O čemu je dan posle predsjednikovog govora na East Riveru razgovarao sa ruskim ambasadorom kada počinje redovno jesenje zasedanje Skupštine. Da li će ono biti moguće uprkos obstrukciji dela opozicije? Šta kažu rokovi? Mogu li izbori da se drže do kraja godine? Naš gost je predsjednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i svim gledalcima. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Evo, malo pre smo dobili svi informacije o tome da je ubijen ovaj jedan policajac kosovske policije na severu Kosova i Metohije kod sela Banjska. Pa znate li vi nešto o tome? Ravno je sigurno da govorimo o detaljima bilo kakvim, ali svako ozbiljan bi vam rekao da vidimo šta se tačno dogodilo, pa da komentarišemo. Ako ćemo da pričamo o onima koji su sve samo ne to, onda ste videli i reakciju Aljbina Kurtija, koji je odmah krenuo, pojurio prvi da optuži Srbe, da kaže da je to neka organizovana, ne znam šta, akcija i da su to profesionalci neki izveli. Sigurno ih je već međuvremenu lično legitimisao, pa zna ko su i šta su. Dakle, jasno vam je sve. Ali ako pričamo o tome kome odgovara nasilje bilo kakvo, to je isključivo Aljbin Kurti i to svi znaju. I sve što je radio prethodnih meseci sa najbrutalnijim mogućim terorom koji je provodio nad golorukim srpskim narodom, radio je upravo zato što je želeo otvorenu eskalaciju i zato što je hteo da dovede do nekog nasilja. To se videlo na osnovu svakog poteza koje je taj čovjek pravio. Tako da negde vam je otprilike tu jasno ko jedini može da bude zadovoljan ukoliko se desi bilo kakav sukob, a pogotovo ako je neki koji podrazumeva i ljudske žrtve. Kad je reč o ovim drugim temama, predsednik je govorio u nedelji za nama pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija. Vi ste o tome razgovarali između ostalog sa ambasadorom Rusije u Srbiji. Videli smo i ovo što je preneo ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Rekao je da je Sergej Lavrov rekao našem predsedniku da mu Zapad neće oprostiti ovaj govor koji je imao na East Riveru. Svi, dakle, govore o tome, o hrabrom, istorijskom, u svakom smislu, pozitivnom smislu, istorijskom govoru predsednika Srbije pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija. Dakle, ne samo diplomate, čuli ste sigurno i milion i jednu reakciju od običnih ljudi i sigurno nema građanina Srbije, ali ni pripadnika našeg naroda gde god da živi, ne u Srbiji samo, da nije istinski ponosan na onakve reči, dostojanstveno, državničko obraćanje našeg predsednika koji je vrlo otvoreno, odgovorno, ozbiljno, ali vrlo jasno i direktno u lice celom svetu saopštio ne samo činjenično stanje kada je reč o odnosu prema principima međunarodnog javnog prava koje mi danas imamo u celom svetu. Dakle, ko se prema tim principima suštinski odnosi kao prema principima, prema nekim pravilima koje su od univerzalnog značaja i moraju da se poštuju bez ikakvog izuzetka. I ponosni zaista jesmo što jedna mala zemlja, mala i površinom, ako hoćete, mali brojem ljudi koje imamo, mala u odnosu na mnogi u svetu, ali očigledno velika i snažna svojim principima i svojim slobodarskim duhom. To zaista posmatra i u svakom momentu se odnosi prema tome na taj način. Dok oni drugi koji možda imaju komfor da principe zaobilaze, odnosno da ih ne tretiraju uopšte kao principe, nego kao nešto što je zgodna stvar za rešavanje nekih svakodnevnih interesa i različitih pitanja od slučaja do slučaja. Oni mogu da se ponašaju i na drugi način. Ali da niko ne misli da ne znamo kako stvari zaista stoje i da baš ti koji će danas najglasniji da vam budu, da pričaju o univerzalnim principima, da se zaklinju suverenitet, da kažu da je teritorijalni integritet svake države svetinja. Pritom, naravno, govore o nekim drugim slučajevima, ne misle na Srbiju, pa baš ti isti su te principe na najbrutalniji mogući način pod noge bacili upravo u slučaju naše zemlje. I da ne misle da to ne znamo i da to ne smemo da kažemo. A kad smo kod smemo li ili ne smemo da kažemo, da li u ovoj zemlji može da zamisli bilo koga drugog umesto Aleksandra Vučića da je takve stvari saopštio sa najznačajnije govornice na svetu pred planetarnim auditorijumom? Ne, nikada niko. Ima i oni koji kažu, recimo, uglavnom, naravno, svi kažu da je ono što je predsjednik tamo izrekao istina. Mislim da to niko ne može da spori. Ali evo, juče smo mi razgovarali, na primjer, Boško Jakšić kaže da, a Vučić je u pravu, ali koliko god je on u pravu, to što je govorio je anahrono svetu u kojem mi danas živimo, osim koliko predsjednik Vučić neće da menja taj svet. I on kaže, držati takve lekcije najmoćnijima, zna
znači podmetnuti se pod kritike Zapada. Na neki način očekuje da bi i Srbija mogla da bude kažnjena zbog toga. Šta vi kažete? Čuje i Boško Jakšić, kao i svi ostali, samog predsednika Srbije. Rekao je Aleksandar Vučić, meni nije problem da ja podmetnem svoje leđe. I uradio sam to mnogo puta. I da istrpim i nezadovoljstvo onih koji sigurno nisu srećni što su to čuli od predsednika Srbije. Verovatno bili zaprepašćeni činjenicom da je tako nešto izgovorio predsednik jedne male zemlje, ali Srbija nije tek ko. Danas nije. U vreme kada je predvodio Aleksandar Vučić nije. Nekada je možda bila krpa koju ste mogli da tretirate na taj način i da sa njom radite šta vam je volja. Ali ne samo u ovom slučaju. Setit će se svako iz glave da se ne prisjeća mnogo, bar 10 situacija u kojima je vrlo teško bilo i kad je trebalo pokazati i hrabrost i mudrost i pokazuje ih je predsednik Srbije bez ikakvog kalkulisanja da li će lično da trpi pritisak. On to radi u ime cele Srbije, on to radi u ime celog našeg naroda dugo već, ali neće Srbija sigurno da trpi zbog toga. Da li je anahrono ili je moderno? Pa pogledajte malo stvari kako se razvijaju događaji. Pre će biti da je anahrono bilo nešto drugo, jer znate, ako je anahrono nešto što je bilo, a nije više i ne važi. Bilo je, a nije više, da je većina država upravo članica te generalne skupštine, država koje pripadaju UN-u, bila na suprotnim pozicijama u odnosu na Srbiju kada reče o Kosovu i Metohiji. A šta se promenilo i šta je aktuelno danas? Pa da je potpuno drugačije. Dakle, danas većina država koje su sedele u onoj sali u kojoj je govorio predsednik Srbije je na istoj strani kao i naša zemlja, na istim pozicijama. To su pozicije međunarodnog prava. Kada je reč o Kosovu i Metohiji, to smo uspeli da promenimo. To smo uspeli da promenimo sa onih 28 povučenih priznanja takozvanog Kosova. Ko je to uspeo da promeni i čija politika je do toga dovela? Pa upravo taj Aleksandar Vučić. Tako da, znate šta, malo, da kažem, visoko mišljenje ima o sebi svako ko je pomislio da može on predsedniku Srbije da govori šta je moderno, šta nije, šta je pravi potez, šta nije. I šta može da se promeni, a šta ne. Kao što ste videli, ovo smo uspeli da promenimo. Nikada niko nije ni pokušao da to uradi, a Aleksandar Vučić i naša politika državna koju vodimo danas ne samo da je pokušala, nego i uspela te stvari da promeni. Kada kaže Sergej Lavrov, Zapad mu to neće oprostiti, šta mislite? Na šta mislite? Sigurno misli na ovo čemu govorimo sada. Dakle, da im sigurno nije prijatno da se na te stvari podsete. Ali poenta je u tome. Je li to istina? Jeste. Možete li da zamerite bilo šta u činjeničnom smislu? Ne možete. Možete onda samo da ne budete zadovoljni što je to neko uopšte mogao da pomene. Ali ima mnogo onih koji su sigurno veoma zadovoljni što je predsednik Srbije govorio ne samo snažno u ime svog naroda, glasom svoje zemlje, nego što je govorio i u ime svih drugih koji su danas u svetu takođe nezadovoljni licemernim odnosom prema principima, ne žele da ih lažu, da gaze te principe kada je reč o njima, o malim zemljama, a da ih navodno brane kada hoće da istaraju nešto svoje. I sigurno takvih država ima mnogo. Prenali su mnogi i svetski mediji ove reči predsjednika Vučića. Juče sam videla francuski ugledni list Le Figaro. Kaže, Srbija osuđuje licemerje Zapada u vezi sa Kosovom i Metohijom. Pa prenose reči predsjednika Vučića za tom govornicom. Šta je moje pitanje za vas? Da li može da dođe do nekakve vrste kazne zbog toga što je izrečeno to na taj način na tom mestu? Zbog toga sigurno ne. Na taj način ne. Da može neko da bude ili ne bude zadovoljan, to smo već rekli. Ali to je druga stvar. Ono što mi treba da znamo i o čemu mi treba da vodimo računa je da je svet takav kakav jeste. Apsolutno je nepravedno mesto. I ne očekujemo mi da će sada iz bilo kog razloga, bilo čega što bi mi ili neko treći rekao ili uradio, ovi najveći da sad menjaju svoju politiku, da povlače svoje stavove, da to nešto koriguju, neće. Oni će nastaviti svakako da uživaju činjenici da su toliko veliki i moćni da mogu da rade šta im je volja. Ali postoje mnogi drugi koji smatraju da to ne sme da bude univerzalno pravilo. Jer ako to prihvatimo za pravilo, jači tlači i šta god on kaže ili uradi, to će onda da postane zakon za sve, onda ovaj svet nema smisla i sigurno ne može da bude ni dobro, ni bezbedno mesto i sigurno ne može da ide u budućnost, nego može samo da ode u još veće dublje probleme. Da, predsjednik je govorio o tom mirisu slobode koji se, kako on kaže, sve više osjeća u svetu. Govorio je o toj dekolonializaciji. Sada se sve više govori o značaju i uticaju tog globalnog juga, koji se nekad nazivao treći svet. Sada je nešto se drugačije gleda na taj deo sveta. Ali ajte da ostavimo... Mi taj miris slobode posebno volimo. Da. I veoma smo ponosni
ponosni na činjenicu da smo i slobodna i suverena, samostalna zemlja koja donosi svoje odluke sama danas. To je ogromna razlika. Da li će se menjati nešto u svetskom poretku u narednom periodu, ali hajde da se bavimo u nastavku o Skupštinom Srbije. Kada bi trebalo počne redovno jesenje zasedanje? Zna se, jesenje zasedanje od oktobra kreće, da, od oktobra meseca. I to sad vjerojatno pitate zbog očekivanja, a šta će da rade ovi koji su vrištali, skakali po klupama prošli put. Pa da vam kažem šta mislite da će raditi opozicija, ali dobro, ako ste vi tako prevedli. Pa odgovor vam je ovo, dakle, nemaju pojma ni oni sami. Vi to vidite na osnovu njihovih izraza lica, kada počnu tamo da skaču, da vrište, duvaju one vuvuzele. Posle jedno 30 minuta počnu oči onako da lutaju po sali. Vidi se da nisu sigurni šta će sljedeće i kuda to ide. I onda samo slegnu ramenima, tu smo gde smo i divlji dalje. Uprkos eventualnoj opstrukciji, koju čini mi se da su najavili u nekim izjavama pojedini lideri opozicije, hoće li Skupština raditi, usvajati zakone, raspravljati? Odgovor na to ste negde već videli. Na prethodnoj sednici kada su onako slavodobitno objavili, sad ćemo mi da sprečimo da se održi sednica. I nije vredilo da im pričate, ali ljudi, o rebalansu reči. To je bio vrlo važan predlog zakona, odnosno rebalans budžeta. Nećete vi da, ne znam, sprečite usvajanje nekog zakona koji se tiče pravljanja baklava. Vi treba da se bavite rebalansom koji podrazumeva, i to je mi unapred rečeno, i povećanja penzija i povećanja plata za deo javnog sektora već sada. I sve ono što ćemo da radimo od januara meseca je još značajnije u tom pogledu, i lečenje dece. I preko toga su ne samo onako ignoratski prešli, nego su se tome smejali i pokušali užasnu stvar da urade. Videli ste, pokušavali da isprovociraju fizički sukob sa poslanikom koji je govorio upravo o lečenju deca. Koji je govorio o tome da i njegovo dete bolesno i koliko je to važna tema i zbog toga zaslužuje podršku svakoga. Došli su do tog čoveka da mu vrište na uvo, da mu duvaju pištaljkom u lice, da mašu ispred nosa. Čak su mu puštali i muziku, videli ste, to je ovaj Milivojević iz Demokratske stranke radio. Dakle, sve su znali na što se odnosi i šta to oni, kako su rekli, hoće da spreče po svaku cenu. A da li su uspeli? Pa ne bih rekao. Jedino što su uspeli u svoj toj pameti i naravno snazi, pošto su oni, znate, jako strašni i opasni, i oni će sad tu nekoga da nateraju da poklekne i da im kaže, evo, nemoj više, možda budeš i u vladi, ako hoćeš, evo, puštamo te u vlast. Znate, one njihove gluposti sa privremenim vladama i nekim tehničkim vladama, sve ono što traže da vlast dobiju bez da su jedan jedini glas na izborima zaradili. Dakle, vjerojatno su takvu reakciju očekivali. Bilo je drugačije. Ozbiljna i odgovorna većina, potpuno mirno, gledala ih je dok tamo divljaju, dok se kao najodvratniji nasilnici ponašaju. Vi ste usvojili te zakone, da. Uredno, tako je. Privela sednicu u kraju. Izglasali smo sve to tako da nisu uspeli da zaustave život u Srbiji. Videli ste ni na toj sednici. Obezbedili smo sve ono što je važno i za majke, za svu decu u Srbiji, kao što je važno za penzionere, poljoprivrednike i sve druge koji ovde žive. Da, verujem da sada nećete znati kada je, nećete reći kada će biti održani izbor i to ćemo znati, nadam se, u narednom nekom periodu. Rekao i to predsednik, dakle, po povratku iz Njujorka razgovaraće sa političkim akterima, razgovaraće sa predstavnicima stranaka da vidimo šta bi bilo neko optimalno rešenje, jer naravno treba da se rukovodite pre svega interesima države u svemu. Nije to pitanje koliko je ovaj tamo vrištao dok je pravio pauzu između duvanja u vuvuzelu i dranja u mikrofon. Pa onda, ako se on sad smislio za utorak, pa traži utorak, mi ćemo svi da kažemo, e, važi, idemo sve kako ti kažeš. Uostalom, znate vi, razume bilo ko u ovoj zemlji, šta ti ljudi hoće uopšte? Pošto su vam 4 meseca pričali da neće izbore ni za živu glavu. Pričao Zelenović baš u toj skupštini o kojoj govorimo sada, ko uopšte pomene da želi izbore, e, taj vam radi za Vučića. I onda se naređali i on, i ne znam, i Tepić, i Lutovac, i svi ostali da kažu, mi hoćemo izbore. Šta sad vi pričate, za koga vi radite? A jeste videli da nije prošlo 5 dana, onda izađe Đilas na televiziju i na direktno pitanje, pa dobro, šta vi hoćete? Hoćete izbor u decembru, u martu ili na proleće? Kaže, nije to bitno. Kaže, to za nas nije ključno pitanje. Da, jeste. Nije ključno, šta, može i na proleće. Pa šta radite onda? Šta divljate? Šta pravite od ove zemlje? Ali da li, ukoliko izbori budu do kraja ove godine, sad su neke procene da bi Beogradska skupština, recimo, ako se beogradski izbori budu raspisivali, da bi to moralo da se desi sve do 8. oktobra, jer bi 8. oktobra morala da se raspusti gradska skupština, ali da ostavimo te rokove za neku... Vidite da i sa rokovima ne mogu da su sagovornika. Što sam tela... Da li ima vremena, ukoliko budu izbori do kraja godine, da li će se menjati neki izborni zakoni? A pitanje je cenzus. Pa da. Ne mali broj ljudi misli da bi bilo vrlo blagotvorno da se taj cenzus vrati na 5% ili da bude još ozbiljniji kada je reč o koalicijama. Upravo iz razloga što imamo ovakve divljake i ovakve nasilnike u našoj skupštini danas koji sigurno ne zaslužuju da predstavljaju bilo koga.
koji izvesno ni u zgradi gde žive ne dobiju glasove. I onda neki se ljudi zapitaju i sa pravom se zapitaju, čekaj, je li moguće da ovaj sad ovo radi u Skupštini koja nije njegova lična svojina, nije mu to od tate ostalo, nego je to nešto što pripada svim građanima ove zemlje. Da tamo skače po klupama, da ono razbija, što pripada i meni i vama i svakome ko ovo gleda. Da ovi iz grupe Marinike Tepić bukvalno videli stvarne daske odvaljuje. I onda se ljudi zapitaju, je li to mora tako? Ako je to pitanje da li smo mnogo spustili cenzus, sad nek to bude malo zbiljnije i rigoroznije. U ostalom, to su i oni sami govorili. Ako se sjećate odmah posle izbora, izašli su baš ovi, kad su se prvi put posvađali, onako, na pasija kola, pa jedni drugima psovali majku gde će ko da sedne. Sami su krenuli sa pričom, treba cenzus da se digne, zato što ćemo mi da prođemo, a ovi što su bili s nama na listi, pa nam sada otimaju stolice, oni onda neće da prođu. I kao što vidite, sve ide baš tako u tom smeru. Ta opcija da se... Tad je još rečeno, ima smisla razgovarati o tome da im se možda izađe u susret ako je to zaista njihova želja. Ali postoji ona druga stvar, a to je kad im pružite mogućnost da se pokažu ko su i šta su, a to ste im i pružili upravo kad ste im cenzus pustili, onda više ne morate nikom ništa da objašnjavate i nijedan čovjek ne mora da se pita da li sam ja dobro procenio ovoga ili onoga. Kad ih vidi, jel su ovo u punom sjaju, jel im ovo vrhunac politike i ponude za Srbiju, što imaju da urade sada, onda svako može da ih proceni tačno onako kako su zaslužili i ja ne sumnjam da naš narod u tim ocenama ne greši. U ostalom, to vam rezultati svakih izbora i pokazuju. Upravo je zaslužio predsjednik Srbije onu podršku od 60+%. Radom, rezultatima i ozbiljnom odgovornom politikom ovi koji nisu sigurni za cenzus od 3% da li im je dosežan, upravo su to i tako zaslužili. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas. Hvala vam na pozivu još jednom.